Dobar večer, dobrodošli na K1 televiziju. Večeras, kao i uvek, o predrasudama, o majčinstvu, o ženstvenosti, o pokornosti, o lepoti i još po nečemu sa fantastičnom ženom. Dobro večer, počinje Goca Show. Ono, znaš, energija, odmah sam se prepoznala kad sam bila mlađa. Ova korona je meni donela mnogo lepih stvari. Svako na svoju stranu i mir u kući. Muškarac je glava porodice, a ja sam vrat. Mene to guši. Ja sam bila kao slonica 2 godine posle porođaja. Jel vidiš na koga me podsjećaš? Vesna, dobroveče. Dobroveče. Kako se osjećaš? Osjećam se. vidi da ti kažem, koliko godina ono beše ti imaš, ako smeš da kažeš? Smem da kažem, 42. Dobro, ti si eto, malo mlađa od mene, 5 godina samo. Trebalo bi već i dalje ovako da te gledam kao mlađa. Znaš, treba da ti zavidim strašno. A nisi me nikad tako gledala. Nisam nikad. Gledala, znači, prepoznala smo, ono, znači, energija, odmah smo se prepoznala. Jest. Pa bila si mi uvijek lepa, slatka. Imala si super energiju i tada, a i sada. Nije se to ništa promenilo, samo znaš šta se promenilo kod tebi. Zato mi je zanimljivo što si moj večerašnji gost. Promenila se tvoja sigurnost u samu sebi. Da. Šta je najviše uticalo na to da budeš sada jedna sigurnija žena, onako, potpuno, kad staneš pred kamere, kad staneš... Sećam se da si bila uvek nešto, joj, pa znate, ja, ja. A sad si vrlo sigurna u sebe. U čemu je fora? U godinama ili nešto drugo? U godinama, mislim da je kombinacija godina. Osvestila sam neke svoje momente i išla sam na neke silne psihoterapeute, terapije i čuda. Dobro. Razgovarala sama sa sobom neki put, tako, povremeno. Dobro, znači nisi sam ja, sam samo ja luda, pa išla kod psihoterapeuta i ti si. Znaš da ovde kad išla kod psihoterapeuta, svi misle si lud. Čim sam bila to rekla pre par meseci u nekoj emisiji, bila... Krenulo je. Da, no, krenula je agonija. Zašto, kako i što? E, ajde, kaži nam zašto, kako, šta je za te, šta ja tebe značilo? Ja sam prepoznala da mene zapravo nešto sve vreme stišće, nije mi prijatno. Dobro. I prepoznajem neke stvari da guram po tepih i da se osjećam nesigurno, nezadovoljno, neraspoloženo, a nema razloga, sve je okej. Dobro. To je bilo pre par godina, to je negde 38. godina. I onda, znaš, jednostavno ustaneš i više ništa nije isto. I onda sam korak po korak, razgovor sa jednom drugaricom, razgovor sa doktorkom, ginekologom, o hormonima, o ženama koje se menjaju, koje sazrevaju i kada kažu da zapravo u javnosti nikada ne pričaju o tim 40-ima, koje su jako... Čak i najteže su. Teže su i od 50-ih i od 20-ih i ostalo, ali to naše mame nas nisu učile. Pa niko ni njih nije učio, znaš. Nije njih, ali tu je ta fora. To je taj catchy moment. Nisu nas majke tako vaspitale. Drugačije su nas vaspitale. E sada, da skratim priču u kombinaciji svega toga, ova korona je meni donela mnogo lepih stvari. Društvene platforme su učinile da ja postanem nekako, aha, ovo sam ja, takva kakva sam, imam i vrline i mane, moje mane su savršene. Tako je. I taj ideal... nečega što u koji nas pakuju mediji i ostalo, to mene apsolutno ne zanima i ja nisam idealna i ja imam sve to kakva jesam i ta moja energija ludačka nekako izbija u prvi plan i onda je nevažno ako sam ja nenašminkana u pidžami u kuhinji i pričam nešto totalno lepo zanimljivo, privlačim pažnju i žele da me gledaju i žele da me poslušaju. Pa vidi, ja sam, ja mislim, prva od javnih ličnosti samo sebe šminkala od nule do ove na svom YouTube-u i to je prvo bilo skandalozno, kako ti kažem, kako se osuđuje da demistifikuje naš posao, naše pojavljivanje na televiziji. Ti si to isto uradila, vrlo uspešno. Pa jeste, da. Demistifikovali si naš, po znacima navoda demistifikovala. Da. Zapravo si pokazala da bez obzira na to što mi na fotografijama, na televizijama izgledamo ispeglano, da smo zapravo ne ispeglane kao i sve druge žene. Sve do ugla svetla, do ugla kako sedimo, kako nas osobe slikaju, fotografi ili kamermani i sve do jednog velikog tima. Tako je. Kada se snima neka kampanja, kada se snimaju promo materijali za albume, to je sve bilo, to su profesionalci, a ja kada ujutru ustanem idem da bacim džubri, kada izvedem kuću. Isto si zarazana kao i sve druge žene. Apsolutno, sad, znaš kako, mene možda malo život malo više onako pazio i mazio, ne samo život, nego i Đole, koji je kao muškarac, tu jako važan, kao neka sigurnost. Znači, ne brini se, ja ću to da sredim, ne brini se, e sad on je meni možda u nekom momentu činio medveđu uslugu.
Aha, u kom smislu? Pa u smislu nekako me uvek čuvao i ja nisam mogla da osetim... I onda došla 40. godina i onda ti je bio potreban psihoterapeut da se otvoriš. Da izađem iz te neke svoje školjke u fazonu da sam nesigurna, da imam anksiozne napade, da imam razne neke. Zapravo sve ono što on priča i on doživljava, ja sam transfer. Aha, vi imate... izlazi. Dobro, znači, dobro. Sve što on prokomentariše, što njemu ne odgovara pre nekog događaja, dešavanja, devojke kasne, dobro. Snimatelji kasne, gužvaju, saobraćaju, ovaj puši tompus, mlađe momak, on to sve prokomentariše. Cak, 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 dobro, cak. Dobro, dobro. I on to izbaci sebe. Tako a ja čutim i slušam. I to se sve gomila u meni. Dobro. I onda ja izađem, ja kao ždaja. Neka imam crte lica ovako, tri ovako, izađemo jako... Znači, besna si. Besna. Što sam besna? Ne znam. A prešlo je na mene njegovo. Tako je, to on ja je... radimo mužu redovno. On je mira, on je super. Pa vi rakovi to umet. Pa da, moj muž isto dupli rak, ja imam tu foru ovaj, i u saobraćaju svemu da i onda kažem, dobro, sad je sve okej. On kaže, prestani, ja ću da doživim što od nervi meni flow, nije dobro, tebe. Ja se više ne vozim sa njim, ja idem taksijem. Nemoj da zezaš. Zato što, ne mogu, mir u kući, majke mi, svako na svoju stranu i mir u kući. Dobro, znači našli ste modus. Mnogo nam je trebalo vremena, ali mi smo u početku već, on je od početka znao sa mnom kako. E, dobro, pošto ja nikad u životu nisam se zabavljala sa starim muškarcem. Dobro, dobro. Jesam, imala sam 2-3 veze, ali nisam bila udata za starijeg muškarca. Koliko je tvoj muž stariji od tebe? 18. Će, Radomir, ti i ja smo pioniri maleni. Znači, ne meseci, nego godina, 18 godina. Ali se to ne vidi, ti kad nas dvoje vidiš, ti ne vidiš što radi. Ne, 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 on fantastično izgleda. Pa ja sam ga podmladila. Pa da, ali ne, Đole uvek bio čovek koji vodi računa o svojoj koži. Njihovi geni su u porodici veoma, da, mladoliki su svi, lepo se drže, ali naravno njegov lifestyle, njegova nega. On je to naučio u Italiji još kada je kao mlad... momak osvalio. On je začetak metroseksualizma. Jeste, on je čupao svima nama, se sećaš na stradi trepovice, obrve, da. Tako je, tako je. Da li si ti od onih žena kojima je bio potreban takav muškarac da se otvore i da postanu svesni sebe? Da, da, da. Veoma. Zato što sam ja odrasla... Znam da si imala teško detinjstvo, to znam. A nije to ni tako teško. Zapravo, ja sada kada pričam neku svoju priču, ima danas mnogo, prošli smo mi rat, prošli smo mi sve, ove nove mlađe generacije imaju mnogo teže priče. Ja sam smešna. Ja samo sebe tešim. Da ne idemo, da ne skrenemo u tom drugom pravcu. Ne, ne, neću uvijek skrećemo. Vidi, ja ne mislim da je to nešto patetično. Mislim da je divno što si iz toga izrasla u ovo. Tako je, to je lekcija. Dobro, ali da li, ja kapiram da u tvom životu, kao, mislim, imaš taj neki background kakav imaš, i onda je bilo potrebno da se pojavi takav stari muškarac. Da, ja sam ga prizvala, ja sam ga tražila, meni je on bio potreban u životu. Dobro, koliko ste dugo vi bili zajedno u bendu? Ja sam kod njih igrala od 92. godine i mnogo sam ja nekog, ali ja sam odrasla slušajući Ray Charlesa, Elvisa Prislija, Madonu i ja sam od malena, pre nego što sam došla kod njih u plesnu školu, ja sam sebe videla u show biznisu kao jednu svetsku zvezdu, multitalentovanu za sve. Znači igra, ples, gluma, to je meni jedna stvar. Bravo. Znači, to meni ne može da bude... Znam da nisu naše kolege talentovane za te stvari, ali za mene je to bilo ono kao to je to. To mora tako. Dobro. Musical, ceo život mi je musical. U čemu misliš da je Đole najviše tebi pomogao? U kom smislu? Znaš, koji deo tebe je najviše procvetao uz njega? Pa u početku ta zaštita, jer je strada veoma grozna, zaštita u svakom smislu i kao žena i kao komentari i kao da se izgradi moj personalitet, da budem apsolutno čvrsta, da me ne zanima, znači ja sam takva kakva sam, a to što vi pišete i pričate i komentarišete i govorite neko svoje viđenje, to je vaše viđenje. Taj negativni komentar, to ste vi iz nekog razloga, nećemo da objašnjamo kog. Vaše nezadovoljstvo, to ste vi, ne shvatam ga lično i ne može da dopre do mene i u tom smislu sam se... On se to naučio još tada, 90. E, nije on to naučio, to sam ja sama ućapala u hodu.
Dobro, pa da lepo je kad ćapaš takve stvari. Ja sam samo ćutala i posmatrala. Dugo si ti ćutala pored njega. Da, kaže Đole. Nama je svima, ozbiljno ti kažem, nama je svima delovalo da je on tu neki dominantan muškarac koji te strašno drži. Ali on i jeste dominantan, ali zaštitnički, da. Da, ali nije bio u fazonu ti ne smeš da pričaš ovde, nego si ti prosto bila, jel ti ćutolog, samo si upijel. A ne znam zašto su tako zapravo, mislim... Znaš zašto? Zato što, na primjer, na našoj estradi to tako funkcioniše. Međutim, ako je Đole idejni tvorac grupe Đugani Fantastiko sa Slađom nekada tako pre, i onda je on doživao razvod braka, doživao prekretnicu u svom životu tako i privatnom i poslovnom i započeo novi život sa mnom, da kažem tako, po znacima navoda, što i jeste. I onda je on nekako supervizor cele te našeg brenda, kako on to želi. Želim da se pojim u toj emisiji, želim da pričam to i to, želim da bude bez skandala, želim da to... On to tako vidi, on to tako pakuje. Dobro. I onda... I ti si u to morala da se uklapaš. Ne, ja sam, meni je to isti cilj, ja sam to tako isto videla. E sada, vremenom sam ja rasla i sazrevala i bila sam u fazonu... Vidim da on neke stvari ga nerviraju, sekiraju, da ne može on sam da radi posao koji radi petoro ljudi i da prosto tu trebam ja malo više se angažujem i sad nije to, to je spontano krenulo. Ja sam nekako videla da ja moram, ne moram, trebalo bi, volala bi, osjećam se da mogu da podneseš više, da poneseš više. Da. Znači ono kao muškarac je glava porodice, a ja sam vrat. Aha, znači okrećeš glavu tamo gde ti hoćeš da glava gleda. Ili tako? Ja isto tako kapiram. Ja sam dosta često agresivan pristup. Imam da žena je i vrat, i telo, i dupe, i ruke, i sve, znaš. Ti si samo drugačije vaspitanje nosiš iz kuće i drugačiji karakter. Tvoja energija je drugačija. A ja sam... Trebalo mi je vremena da procvetam, kaže Đole, dobro si dočekala 20 godina da ideš. Ja idem sad ulicom i ljudi mene prepoznaju. I ja sam mnogo srećna, zato što kada prođu ljudi, kažem, jao, super, više ne kaže jednoga Đole Đugani, nego kaže jednoj Vesna Đugani. I onda to ja kaže, pa dobro, posle 20 godina, dobro si dočekala, dobro si procvetala. Ali to je mnogo lepo gledati. Meni je izuzetno lepo da gledam ženu kada se formira na taj način. Na lep način. Da, ti si se baš lepo formirala. Tebe muškarac nije udavio. Da, e, to je lepa ljubav. Da. To je lepo poštovanje. I to je sada... Mi stvarno ispadamo iz tog nekog... Klišeja. Da. Zato što naš način života je drugačiji. On je prepoznao tada u meni kao mladoj devojci određene talente. Kao nebrušeni, znači onako, znaš, ono, sirov materijal. Pa kako bi ja to sad oblikovao po nekom svom nahođenju. Ja sam nekako odrasla i sazrela uz njega, ali ja sam u svemu tome učestvovala nesvesno. Trebalo je vremena da prođe da ja to osvestim. Jer ja sam htjela da budem sa njim. Ja sam htjela da radimo to što radimo. I svaki put kad... Meni samo bila potrebna njegova potvrda da li je to okej. A sada mi to više... Sad te više to ni ne... Ma ni ne kažem. Ja kažem, idem na snimanje kod gocom. Kaže, a nisi mi rekla. Ja kažem, to je završeno, gotovo. Završeno ti je to, nemoj da brineš. Da, ka. Sve smo dogovorili. I imam, pratim neku intuiciju svoju. Aha, počela si to da pratim. To sam ja od uvek imam, nego sam postala svesna toga. A, pa dobro, pa to... O tome pričamo, znači posle nekih godina, tako je, posle nekih godina žene postanu svesnije svog bića, tog intuitivno koje je mnogo jače od muškog. Na primjer, muškarci nemaju takvu intuiciju. I kad on krene da paniči, a ljudi ne znaju i on ima svoje neke momente, i kad on krene da tu malo gubi kompas, ja samo ga ovako pogledam i kažem, vidi. To mi je najbolje što može biti. Ne, znači, gorimo. Znači, ima da napravimo lom. Tako je. Jesi ti normalno, ako ti ne shvataš. Ja sam prizvala online koncert da bude. Ja sam godinu dana sedela i čekala i čovjek mene zove. Zovem Đoleta, on kaže, da li propusti poziv, da li on to izbegava? Ja kažem, ali ja sam tebe prizvala. Pa kako ćemo, lako ćemo, za dve nedelje. Kaže Đole, Bože, on krenuo se krsti čovjek. Kaže, Bože, ti nisi normalna. Ja kažem, ja ću to da rešim, u toku jednog dana ću znati da li treba da radim ili ne treba. I najbolje moguće je bilo. Pa vidi, meni se nekako čini da ste vas dvoje i u praksi primjer jednog para gde ste imali osjećaj jedno za drugo kada treba ko da preuzme. Da. Jer u nekom životu... Balansiramo, da. Tako je. Ja to isto često sa svojim mužem razgovaram. Vidi, ja sam sad ovde gore, ali u jednom trenutku mogu da kleknem i da padnem dole, tvoje posao, da se ti podigneš i da mene vučeš. Da. Znači, vi ste par koji je u tom smislu vrlo skladan. Da. I zato ti kažem, mnogo je lepo gledati ženu kada tako raste, jer tebe tvoj muž nije udavio. Da. Nije
te upoznao takvu, došla si ono sa dekolteom, atraktivna, i onda kada te ono ćapio, rekao je sad nemoš tako se obločiš. Da, da, da. Pa ne mogu svi da te gledaju i da se lože na te. Marija Šerifović ima jednu divnu pesmu. Bisere je lako, a ti školjku pokuša. Da, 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 da. Da li misliš da si morala da se odrekneš jednog dela sebe? Ne, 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 nikako. Ne? Ne, ne, ne. Znači nisi od žena koje smatraju da moraš nečeg od svog da se odrekneš da bi bila srećna, ne samo u braku nego i u životu. Ne, pa kod mene to nekako ide u ovako zajedno. Ambicija, poslovno i privatno, onako ide u paru. Dobro. I jedno drugo samo dopunjuje i ne odričem se ničeg. U smislu, ne odričem se sebe kakva sam, ali odricanje u smislu ne smem da pijem gazirano, ne smem da jedem slatko, ne smem da... Jel te kontroliše, ludak? Ne, ne on, ja sam tako. A ti si posto? Ja sam probala da meni, znači ne smem da pijem alkohol kada radim. To su stvari koje meni, znači probala sam, videla sam, aha, ne odgovara, nemam kontrolu. Dobro. I onda sam volim da budem totalno onako clean, čista skroz. Fokusirana. Fokusirana na to što radim. Kada sve završimo, onda ja mogu da se opustim i da pojedem možda zaloga i više, ali ja pratim svoje telo. Tako je. Koje meni više tugovi. Znači, apsolutno, možda Đole samo da dođe tu kao neko ko ima više iskustva, da mi kaže savjet, ovo je dobro, ovo nije. Jer on mnogo vodi računa o svom načinu, ne znam kako se hrani, koje vitamine pije i ostalo, konzumira, i onda on u fazonu, aha, ovo sam, on proba sve što se pojavi na tržištu. I onda ti kaže ovo radi, ovo nemoj ni da probaš. Da, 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 pa mislim, meni se dešava da me zaboli ili želudac ili nešto, on bukvalno samo nešto tamo iz frižidera, iz one njegove fijoke, nešto. Ili on je hipohondar, reci mi samo. Nije, nije, alhemičar jeste. I samo napravi nešto i samo sve okej. Za prvi nastup moj, Radio S, kad je bio koncert, znači, znaš da sam ja postala popularna po tome što sam otpevala pesmu Ponekad na festivalu Herceg Novi. I niko nije znao za mene ko sam ja, šta sam ja, nego je ta pesma postala veliki hit na Radio S-u u Beogradu. Tako je. I onda se desio kao ko je ta mala, bla, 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 oni su prvo mislili da sam Hrvatica, pa da sam, mislim, zvučala sam polu hrvatski, polu Maja Marković, Marija Mihajlović, znači, ja sam odrasla slušajući te pesme i te pevačice i nisu znali ko je. Dok su oni spojili lik i delo u jedno gostovanje i ja to večer na nastupu, ja pre toga ne mogu da pevam. Trema, adrenalin, zatvorilo se sve, grlo, znači ne postojim. I dođe Moby Dick, Srđan, i dođe Đoli, on je meni kao, evo ti jedan vitamin od toga, znači, to blesa ću. Da. Da li su ti aspirin neki, su to postojili andole? Vitamin C, ne, vitamin C. A to mi je rekao, znaš koliko godina prošlo kad mi je rekao da mi je dao vitamin C. To se zove placebo. Da, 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 tek sam to posle naravno bila skapila kad sam dobila prvo dete, pa drugo dete, onda sam skapila. Kako to funkcioniš? Da. Kada si sanjala, verovatno si razmišljala o tome da ćeš imati decu, želala si decu, od uvek. Ja sam od uvek želala decu, nisam od uvek želala da se udam, ali sam želala decu. Ja ne volim da se udam i ne želim da se udajem. Nećeš da se udaš? E, a zašto je? Baš to je zanimljivo. Mene to guši. Čekaj, bre, šta te guši, ovako živiš sa čovekom udata, mislim praktično. Da, ali mi neću svadbu i neću papir i neću prsten. Aha, dobro, ali misliš da bi to nešto pokvarilo? Pa da. Misliš? Pa da. Mislim, možda i ne bi, sa posle ovoliko godina se to nevažno. Šta to da, pa naravno. Ali kao mlađe, nekako nisam nikad, ja nisam sebe zamišljala u venčanici. Nija nisam imala taj zon. To me zanima. A onoliko spotova sa venčanicom. Znam. I sa tematikom svadbe. Sve znam, sve znam. Zato što je ta tema, očigledno nešto se tu dešava kod mene da je zato... I dalje, dobro, kad bi tvoj nevenčani suprug rešio da te zaprosi ili bi pristala? Ja bih rekla ne, ne. Ladno bi ga odbila. Pa da, pa ko šta će ti to, Bože, posle ovoliko godina, šta će nam, na čemu? Pa zbog pravnih, pravno regulatornih... Ma ja sam već sada kako treba, ništa sa tome. Da, e pa dobro. Dobro, kako se deca prezivaju? Đukani. Čekaj, da li ti znaš da poslala si mi poruku i piše Vesna Trivić? Mislim, ko je bre ova čoveč? Kaka Vesna Trivić, ne znam ko je žena. Poslala sam ti mail. Onda si mi poslala, da, onda si mi poslala, ne, dobila sam prvi SMS i onda si napisala Vesna. Ja kažem, ju, Vesna Trivić, mislim, jel se u dokumentima si Trivić? Trivić, Trivić. Eto, vidiš. Znači, sam ovo ti umetničko ime. Ja sam, da, umetnica. Alter ego kad proradi moj, znači, ludilo moj. Šta je tvoj alter ego? Pa ovo sve što je napravo. A zapravo sada više ni nemate. Sad sam sve to ja, zapravo. Aha. Ali imaš podelu između sebe kada si pred kamerama i sebe kad se... Ne, ne. Skapirala sam zapravo od početka, bila, mada to nisam pokazivala, zapravo da to sam pokazivala kroz pesme. Znači, najiskrenije pesme, najveći hitovi moji su upravo one pesme koje sam ja najviše volela. Dobro. I to po tome biramo.
znam ja, anđeo mm-hmm. bez krila, čekam te kod kolima, kao na silu kad je krenulo, znači, mm-hmm. Baba Roga. Mislim, taj ceo prvi album, na primjer, nije pisan za mene, to je pisano za Slađu. Pa dobro, ali tebi leglo kao... Meni. Ko guza na nošu. Da, nije što je kome je namenjeno, nego kome je suđeno. Tako je. Reci mi, šta je majčinstvo značilo u tvom životu? Kada si, u kojoj godini si rodila Anđela? Adriano je se rodio... Čumen Anđela, Adriano. Viš, odlepila Adriano, se. Adriano se rodio 2006. Sad ja da pogrešim. Znači, ja sam danas pogrešila, pisala sam opravdanje, nisam znala koje je odeljenje. Ja sam zapisala, istetovirala sam Lenin ovaj, datum rođenja. A ove druge stvari koje su nam potrebne? Pa ne, ovo sam istetovirala da ne bih zaborila. I često sam ufazovano 23. maja 2007. A njega sam, zatrudnila sam sa 26 godine, rodila Dobro. Sam ga sa 27. Dobro. Sasvim okej, okay, knap. Super. Ali ja sam dalje bila dete debil ufazovano. Da? Ja sam bila ufazovano, znači sam njega rodila. Ja sam tada prvi put zaprimala, ja sam prvi put bila u ulozi majke. Do tada nisam nikada... Znači, to moje prvo dete. Mislim, moram to da pričam ovako javno i glasno, jasno, zato što naravno. Žene i devojke ne znaju što znači dobiti, biti trudan i dobiti dete. I šta znači sve to? A znači mnogo toga. I u kojim toga. Godinama? U različitim sve. Godinama, da. Pa njega sam rodila sa 27, a nju sa 35. U, da, to je super razlika, da. Ogromna je razlika, ali to su ozbiljne godine. Ja sam i dalje bila u fazonu, aha, jedno dete više, ajmo, idemo dalje. Aha, 40 dana prošlo, idemo na nastup, idemo, juhu. Tako je. Ništa se nije promenilo, samo kao da ih imam 22 kući. Da, dobro, ali kaži mi, jesi se ti promenila? Šta je to što je tebe baš promenilo? Koji deo tvoje ličnosti je majčinstvo baš jako promenilo? Pa poslovno, kada sam zatrudnila, kada sam rodila dete, krenulo nas je. Baš je krenulo. Znači, Đole bi u fazonu, jao, gde baš sad? Mi smo to iskoristili u pesme Tata treba da časti. Nama je sve istina kroz te pesme. I zato je to tako uvek bilo. Znači, tata, on je rekao, gde baš sada kad izbacili smo album, čekam te kod kolima, zovu gazde, znači imam rezervisane sve termine, a ti ostala trudna, kao šta ćemo s tim? A ja sam bila u fazonu, bit će sve okej. Nemam pojma, ja u tom momentu izgovaram, bit će sve okej, nemam pojma. Ali znam da će biti sve okej. Ja ću da se potrudim da bude sve okej, ja ću da gorim, znači bukvalno. A promenila sam se, postala sam mnogo, dobila sam nove strahove. Nažal, moram da kažem. Jest, pa dobro, to je Ja sam prvih 6 mjeseci sa njim bila u posle porođenoj depreziji. Znači, jest? Prvih 6 mjeseci, da. E, super da o tome hoćeš da pričaš, pošto većina žena ne želi to da spominje. Kao prvo, epidurala sam teško podnela. Ja sam ona jedna u milion. Aha, dobro. Znači, ja sam prvo nisam, bila sam sva šlogirana, jako dugo mi je bilo da u vožnji gledam, znači nisam smela da gledam levo i desno dok se mi vozimo 6 mjeseci posle toga. Ja sam morala gledam samo pravo. Znači, sva putovanja, a krenula sam odmah da radim posle 40 dana. Radila si dok si bila trudna. I dok sam bila trudna sam. Da. I obe trudnoće sam bila trudna. Bila sam u fazonu, ja idem da pevam. Znači, apsolutno me ne zanima šta god da tabloide pišu. Ja, meni doktorka rekla da ja mogu. Tako je. Znači, držim samo mikrofon. A nisi bolestna, šta? Da. Bože moj. I sve vreme sam se ja kretala. Bila sam u toj depresiji jedno 6 mjeseci. Kako se to manifestovalo kod tebe? Pa, jako ružno. Znači, ja sam bila toliko nesrećna. Tužna, dobro. Plakala sam svakodnevno. Znam. Znači, krenem da ga dojim i ja, suza stiže. Znači, mm-hmm. A pritom radim željeno dete, sve najlepše, sve divno. Imaš podršku, zaljubljena si, sve super. Znači, Đole mi našu ženu koja će da dođe da mi opegla, da mi skuva ručak, da mi pomogne oko kuće. Znači, moje je samo da bude mama. I ja ne znam šta da radim. Ja samo plačem. Kad on uveče krene, Đole, na primjer, ustane i uzme neku čašu, isprlja i popije čašu vode, čaj, jogurt, mleko, ja budem u fazonu, u sebi se mislim, ja, sad tu treba da ustanem i treba to da operem. Još si bila i mrzovoljna. Da. Znači, čangrizava, mrzovoljna, nezadovoljna, kilogrami, rekli, svi su me slagali. Rekli su 30 kilograma sam dobra, svi su rekli, ti ćeš to ovako. Gde? Ja sam bila kao slonica 2 godine posle porođaja, čoveče. Jedva sam skinula, jedva sam se vratila na nešto pristojno. Agonija. Ili tebi je bila agonija? Da se vratim među devojke koje su 10 godina mlađe od mene, koje su ovoliko uže od mene. Znači, evo, ovoliko dodaj. Znači, ja nosim 40, u tom momentu 42 broj cipela, jer se proširi i noga. Tako je, da. Znači, sve se pomeri. Da. Izlazak iz porodilišta, bežim kroz podrume, kroz hodnike. Jo, ja sam izgledala kao da sam u 7. mjesecu trudnoće. Ne da me ne bi vidjeli, nego nisam tela da me vide, eto, gotovo. Jasno mi je. I onda kad vidiš one trudnice koje izađu onako skroz,
kako bih rekla... E, sad ću ti kažem, ja kada sam bila drugi put trudna sa Laurom, znači sa drugim detetom kad sam bila trudna sa Ćerkicom, e, to je tako bilo. Imala sam samo 15 kg viška. I stomak. I ništa. Znači, ja sam tada, ja sam sprem, ali različit... To me teši sad, pošto ja hoću drugo dete. Jedna Vesna koja je rodila, koja je imala te godine, i ova Vesna sada, i tada kada sam rodila Lauru sa 35, da se upoznaju te žene, da kažu, e, ko si ti? Znači, postoje ogromna razlika između te dve žene. Da. Tih žena zapravo. Da li si imala postporođenu depresiju posle Laure? Ne, ništa. Znači, ja sam otišla... A bila si starija? A bila sam starija. Kako si se izlečila? Jesi li bila svesna šta se dešava? Ja sam, nažalost, između toga svega imala 2011. jedan spontani u četvrtom mesecu trudnoće. Dobro. I to iskustvo je bila prekretnica za sve. To je zapravo bio moj prvi neuspeh. Aha, a zašto je to tvoj neuspeh? Pa moj. Aha, ti si to doživjela kao neuspeh. Ali da li si svesna da je to bolje što se tako desilo? Znaš da kažu... Jeste, ja sam odmah, znači, ja sam odmah znala, znači... U kom mesecu si izgubila? U četvrtom. To je veliko, da, to je velika trudnoća. Ja sam, recimo, imala 3 neuspešne vantelesne oplodnje i razmišljala sam se o tome kako bih podnela da sam ostala trudna... Do kraja sve, jer takvi slučajeva bilo. Da sam došla to do 3-4 meseca i da onda izgubim bebu. Ja mislim da bi mi to daleko teže palo nego... Sve je to strašno i sve je to veliki stres. Ja tada kada sam ležala u porodilištu i dok sam, ja sam morala 3 nedelje da ležim, šaku lekova sam pila, imala sam tefter gde sam zapisivala šta kada, koju terapiju uzimam i ostalo. Mi smo se trudili da to zadržimo, što se kaže. Ipak je željena trudnoća i kod nas u našem sistemu je takvo. Zdravstvenom, znači, a po meni Đole odmah na početku kad je već video da se desilo krvarenje, da nije dobro, on je rekao ja osjećam neku ne tako dobru energiju, ja bi da mi to prekinemo. Znači, mislim da bi najhumanije bilo za moju ženu i za mene da mi to, da stopiramo, zato što ovo ne ide u pravcu u kom bi trebalo da ide. Mi smo nekako pokušali 3 nedelje i onda je na kraju se prekinulo sve, ali tada, ležeći tamo u porodilištu, ja sam gledala i staro i mlado sve žene, znači i mlade devojke sa raznim nekim problemima, pa onda i ove starije koje, znači, preko 60 godina žene sa nekim isto tako ginekološkim problemima. Ja sam bila u fazonu, Bože, kako se mi žene kroz život mučimo i koliko je to zapravo sve teško. I bila sam u fazonu, ok, ovo se sada dešava i ja nekako moram da se izvučem iz ovoga, u smislu samo pozitivno da razmišljam, da ne upadnem u neku depresiju, ali nažalost jesam. Kratak period, 1 godinu dana mi je trebalo, kratak period. Ali sam bila... To je u stvari ozbiljno dug period. Da, ali sam ja bila, pa mislim, i jest, ali je prošlo. Da. Znaš kao, mi žene na Balkanu smo u fazonu gotova stvar. Čak možemo i da se šalimo našu fazonu sarkastično. Da. Toliko ga, prvo ga doživim, pa me boli, pa me boli, pa onda patim, pa onda budem u fazonu, ma koga? Šiša, da. Da, i onda posle toga budem u fazonu, aha, šta sam sad ja iz svega ovoga naučila? Eto, to je taj proces. Dobro, ali moraš da budeš ozbiljno zrela za ceo proces, jer većina ne dođe do toga šta sam naučila. Jako dugo uopšte nisam htela da razmišljam i da razgovaram o drugom detetu i sve. I onda se, i u onog momenta kad sam ja otpustila da ja ne želim da imam drugo dete i da je Adriano sasvim dovoljan i mazit ću ga i pazit ću ga i sve to, desila se druga trudnoća. I ja sam do 6. nedelje ignorisala da sam ja trudna. A znala sam da sam trudna. Znala sam u smislu, znači, meni je jedna devojčica išla ispred mene, tata ju nosio, ona je bila ovako okrenuta i ona meni mahnula. I ja držim drugaricu, prelazim u ulicu i kažem, ja sam trudna i nosim devojčicu. Ona kaže, šta pričaš? Ti si luda. Da, kao, ma šta pričaš? Nisi ti truda nego si luda. Da, ja kažem, ne, ja imam devojčicu. Meni kasnije imam devojčicu. I ja sam prvo to se odlagala i onda kad sam došla 6. nedelja, dolazim sad, znači imam svoje strahove, znači meni se desio to što mi se desilo i sad ja sam poznala, šta sada da radim? Znači, apsolutno, i onda dolazim kod doktorke koja me ovako gleda i ulazim na vrate i kažem, znate, ja imam toliko i toliko godina, ja sam u drugom stanju, ali se meni desilo to i to i ja se plašim. Dobro, šta ti je doktorka rekla? A doktorka kaže, uđite, sedite, kako se zovete, aha, koliko imate godina, ja kažem, sedite, ne brinite se ništa. Sve kako ovaj gore kaže, tako će biti. Ajmo mi polako. Ime i prezime, datum rođenja. Sredila ti. Znači, ona mene u jednoj rečenici, kad je ona rekla ovaj gore i pogledala, znači u smislu, ja sam samo osjetila nešto kao neki najež, ovako morati, i samo sve te, cijela ta euforija moja, samo se ovako smirilo i sve će biti kako treba. I bilo je kako treba. Rekli su mi baš ginekolozi da inače je, kažu, ženska materica
najbolji detektor za sve genetske malformacije. Znači, da ženski uterus nije toliko savršena mašina, odnosno detektor, bilo bi mnogo više dece sa Downovim sindromom, sa raznoraznim tim neizlečivim bolestima, i kažu da u stvari ženska materica to skenira i odbaci plod ako shvati da taj plod nije savršen. Ja sam sebe zato tako i tešila kada se desilo ono što se desilo. Sam bila u fazonu, ko zna zašto je to dobro. I stvarno nije to neki kliše, nego stvarno... Da li misliš da si teže podnela ti to ili tvoj muž? Odnosno, Đole. Ja? Ja? Zato što je Đole iz velike porodice, oni su imali dosta tu nekih i problema i sve to. I onda on ne voli da mene bilo šta boli. On je samo gledao da meni bude dobro. Dobro. Znači, apsolutnu podršku, pažnju i sve to. I mislim da kad je vidio sam ja dobro, posle toga bio u fazonu, aha, okej, digla se, idemo, dobro je. Šta ti je najviše podiglo u svakom životnom trenutku kada ti je baš bilo teško? Šta ti je najviše pomoglo da se podigneš? Pa ja ne znam. Nisi sigurna? Jesi li to nalazila u sebi? U meni to bude. To me zanima. Da li su ti bili potrebni drugi ljudi oko tebe da te dižu ili si bila sama sa sobom? Sve vreme sam ja. I kad sam osvestila da sam ja ta koja sam to birala, to radila, ovo rekla, imam to, znači onda kad sam to osvestila, pre par godina sam išla kod homeopate i posle silnog tog razgovora i svega, na kraju, ja tada to nisam razumela šta je ona meni rekla. Trebalo mi jedno, tri, četiri godine da skapiram šta je ona meni, koje pitanje na kraju razgovora ona meni postavila. Zanima me šta ti je rekla. Pa vidiš da ti sve to možeš sama. Pa tako je. To si vjerojatno rekao i psihoterapeut. Posle, da. A kod njega sam išla zato što sam ušla u jedan drugi problem. Videla sam da smo se zakočili, sin je ušao u pubertet i onda smo se zakočili. Ti muž ili ti cijela porodica? Znači, nas je četvoro. Došla sam zbog razgovora zbog sina, a zapravo posle tog celog jednog razgovora, seanse, gde smo zajedno bili i Đole i ja, ja sam došla kući i našla sam rešenje za Lauru, koja je krenula u prvi razred. Mi smo jedna fantastična porodica. Znači, ovako, ja koja sam u početku klimaksa... Kako to, molim? Pa to je pred. Aha, dobro. Svi smo mi različiti, a to je pred. Jasno mi je. Već se priprema sve pomalo, znaš, hoće, dođe, ne dođe, pa ovako, pa onako i... Joj, pa ti si šov. Dobro? Dobro. Đok si u najlepšim godinama, najjači. Pa jeste, šta? Pa dobro, mislim, čovjek ima... Koliko ono sad ima godina? 61 slavimo sad. Kakav car? Genije, vanzemaljac. Jel imate seks redovan? Imate, to je sve funkcionalno. Bravo, Đole! To je najvažnija stvar. To je najvažnija stvar. Ja već vidim naslove. Šta? Šta je tu loše? Seks je mnogo važan. Kako nije? I za žene i za muškarce. Mnogo više neke put za žene nego za muškarce. Da se odmah razumemo. Love you so much, što si ovo rekla, zato što jedino meni... Znači, gotovo. Bolite uvo. Jedino meni šiju tu, znaš, ovaj titulu skandal majstora kada je seks u pitanju, to je najnormalnija fiziološka potreba i to je zdravo. I mnogo je važno, zato što bi se onda preskočili sve stvari koje se dešavaju ako nemamo redovan seks. Dobro. Deca su ti, Adriano je u pubertetu, znači 14-15 godina. Da, oni malo kasnije ulaze u pubertet, to je najveći problem. Ja nekog imam utjeca kao da je on od uvek. S kim si više u koliziji? Sa njim? Sa njim. Zato što je on rak, ja sa njim nikad ne znam šta je. Ha, on je moj račić, pa ja ću ti objasniti. Ma džabe, objašnja. Neće pamet u glavu. A Laura, ona je jarac i ona je veoma jasna. Znači, ona je meni odgovor kako se rodila. Ja sam na taj porođaj sa njom otišla spremna. To sam krenula ti pričam. Ja sam njima, Adrijanu i Đoletu, ostavila spisak stvari šta treba oni da rade. Dok se ti porodiš. Kada Big Mama nije tu, razumiješ? Zato što kada sam se porodila sa Adijem, ja sam računala Đole će to sve da pripremi. Ja ulazim kući, bežim od paparaca, imam 30.000 kilograma više, ne mogu da uđem u haljinu, slagali su me da ću, ja sam zgodna. Ti ćeš to u postprodukciji, to za ništa neće vidjeti. Dobro. Ulazim u kuću, moj Đole renovirao ceo moj stan, skroz. Na glavačke ga preokrenuo. Dobro. Do tada sam ja živjela sama, on je ušao u moj stan i se preokrenuo sebi, prilagodio i detetu. A mene kušiš. Pa naravno, logično. Ja ulazim, a meni plafon ovako na glavu, taj osjećaj. Znači, bam, znači, šta je ovo, klaustrofobija? Dobro. To je taj početak te depresije. I samo krevetac i dušek i slike. Čovek je kupio slike. Čovek koji je iz porodice da ih ima 9 članova
ima braći i sestre. Onoliko su se bebe svake godine rađale. Znači, on je kupio slike. Nije kupio ni pokrivač, ni podušečni. Nismo tako se u piški dete. Niti kreme, niti venkice, ni ništa. Pa to je, on se izgubio. On se skroz izgubio. Pa zaboravio je kako je to. Verovatno to nije radio, mislim, pretpostavljam. Znači, to obično muškarci ne rade, znaš. Ne, radio je on to sve sa slađom. Ne, ali mislim, zaboravio je ili jednostavno nije morao to da kupuje. Ne, skroz zaboravio je. Znači, izgubio se skroz. I sada ja poučena tim iskustvom... Dolaziš na drugu? Ja se 2 mjeseca pripremam gledajući razgovorima sa svojim svim, znači, drugaricama, prijateljicama, komšilukom, babe, tetke, rodbina, sve to. Na YouTube-u su tada počeli da se pojavljuju ti, kao ti vlogovi reality, znači, neki čovek iz Italije ima porodicu 5 članova i žena mu se 5. put porađa, on ide i to snima. Dobro. Ja gledam to. Šta je žena ponela u porodilište? Šta je mazao? Šta je stavlja? Znači ti si ono štreberka da staviš sve na spisak. Ja sam školski otišla na porođaj. Njima ostalo što treba da radi redosled. Šta treba da radi? Pa tu se ne zna ko je luđi. Pa naravno. Znači, slušaj. I porodila sam tako što je Laura, znači žena kaže, daj mi anesteziju, epidural, i kaže, jel osjećate nešto? Rekao, seđam. Sve okej, vama tamo. Doktorka, 3-4 pozor sad i 1, 2, 3. I napona i to je to. 4, ona je izašla, nije me ni ogrebala i tu. I ja sam, kako sam ja nju rodila i kako sam ovako je uzela u ruke, sam tačno znala šta treba da radim s njom. Jasno. Nije to, misliš da nije to? Nije to to. Ne, ja sam, znači nas dve se razumemo, ona mi je, ona je po karakteru jako liči kao Đole, veoma je jaka. Dobro. I ja sa njom tačno znam što treba da... A sa njim koji je tako osjetljiv, Mica, s njim ne znaš? Ne, znači non stop nas dvoje, non stop. On toliko podsjeća zapravo na mene. A, pa to je to. On je toliko ja, on je toliko izgubljen slučaj. Stvarno. Ništa da nam ga pošalješ malo kod nas kući da vidiš kako će on. Da me ne gradi, da ti kažem nešto. Da, treba da ga pošaljem. Da ga malo... Aha, da bude malo s nekom drugačijom mamom. Da. Ne, ja kapiram da si ti stroga, ali da nisi mama koja ih nešto sputava i koja... Upravo to, to. Čini mi se da pravi medveđu uslugu njemu. U kom smislu? U smislu, znači, ovako, nije ista Vesna koja je rodila Adija i koja je u tom jednom periodu dok je on odrastao sam, dok nije došla Laura, je bila jedna. Da, je bila jedna Vesna. Mnogo je jači uticaj bio Đoletov. Okej. Pazi na ovo, pazi na ono, pazi na ono. I to guši, to guši. Čekaj, bre, nije to tako. Dobro. A on svi iz dobre namere. Pa dobro, put do pakla popločen i dobrim namerama, kažu svi, znaš. Da. A onda kad je došla Laura, ja sam bila u fazonu, ništa više neću da slušam. Sve ću ja. Tu si mu rekla... Ti si čao, idi zakazaj tezge, a ja sam tako ja. Ti si spoljašnji poslov, ja sam unutrašnji poslov. I? I sve kako treba, znači bukvalno jede, pije, znači sve je spakovano, organizovano, dete organizovano. Čak sam i ja počela da budem organizovanija drugačije prema Adrijanu i prema Lauri. Znači, ja sam jedinica i meni to uvek falilo da imam rođenog ili brata ili sestru i taj kolektiv, to društvo. Ja sam uvek, ja ću pre da budem u društvu nego da budem sama. Dobro. Ima momente kad volim da budem sama, da se samo malo regenerišem, ali najviše volim da budem u društvu. Ja sam ona koja će da ti zaspi u punoj diskoteci. Sa najjačom muzikom samo malo da odmorim i bez problema slatko odspavam i ustanem kao da ništa nije bilo. Pa dobro, i ti si Lujka ozbiljna, mada ja volim Lujke, valjda to nekako slično sa sličnom raduje. Da, poznajemo se. Poslovno gledano, vi ste napravili, mislim, dugo vam traje karijera zapravo njegova, pa plus vas dvoje. Poslovno gledano, da li misliš da postoje neki izazovi koje nisi dosegla? Da. Jel postavljaš sebi izazove? Pa ne tako kao da kažem školski, ali da. Ali da. Dobro. Poslovno, privatno, mislim, znaš, ono, u fazonu sam razmišljam, zamišljam. Jel maštaš? Maštam, da. Jel sanjaš? Da. Šta najčešće? Sanjam i nadam se, pa da budemo samo, znaš kako, sad u ovim godinama, već samo nadam se i maštam, samo da budemo svi dobro. Da budemo, da nam bude sve kako treba i da svi budemo srećni. Jer je poenta cijela ove priče zapravo da mi budemo sretni. Šta god da radimo. Tako je. Znači, šta će da ti bude dete kad poraste? Pa ne znam. Zašto ti je talentovan? Pa ne znam. Prepoznajem neke talente, ali
ta klasična pitanja me mnogo nerviraju. Isto. Samo neka bude sretno. Šta god da bude radilo. Moja sretena da je znala da ću ja da budem ovako, mislim, ona njoj je bilo samo nevažno da ja budem sretna. Nije me sputavala. Dok, na primjer, moje neke drugarice ili rođak ili sestre, njih su roditelji sputavali. Gurli ih tamo gde oni misle da treba da je. Njihove ambicije su se tu, da kažem, realizovale, a ne dečije. I onda smo naišli do problema kada ljudi napune 40 godina, doktori su onoliko, dr, mr i ostalo. A socijalna inteligencija na nula poena. I veoma su tužni i usamljeni. Nemaju nikoga, niko ih ne razume. A meni Đolena Keca razume. Znači, ovo moje ludilo, on apsolutno razume. Ali te razume drugarice? Ili imaš drugarice? Imam. I to sam baš ponosna i srećna. Zato što imam baš, čak imam dve devojke koje su iz moje grupe plesne, sa kojim imam taj odnos da nemam, znači, meni je skoro bila moja drugarica Dragana, koja je došla kod mene kući i koja je rekla, mi smo sada sele, i ona je rekla, ja sam rekla, ako nisam godinu dana ispod ovoga brisala, kauč. Ona se ovako me pogleda, kaže, ajde, brišemo. To je taj nivo, znači... Dobro, toliko ste blizu. Da, znači šta ona meni, meni ona nije drugarica, ona meni je apsolutno sve, ona meni kao član, nije čak ni član porodice, mnogo više od toga. Znam, zato što će članovi porodice jednog dana da odu. Pa članovi porodice su članovi porodice, ili odu, ili bude, imaju svako, ima nešto svoje i ne trebamo da ih sputavamo. Mislim, ja kada smo gostovali u onoj emisiji prethodno, sećaš se kad smo bili, ja sam bila u fazonu toliko lepe, pametne stvari, ja sam sedela, u jednom momentu sam uhvatila sebe kako te, ako sedim i slušam, bila sam u fazonu, kako sam baš da ovo rekla, kada sam sada ja gledatelj u fazonu, a to je to, to treba da se kaže, to je poenta, razumiješ, cele priče. Ja se trudim i u ovoj emisiji da to radimo, znaš, da pričamo o stvarima o kojima recimo konkretno žene, evo sad pošto smo nas dve tu, o kojima žene retko kada pričaju, retko koja žena prizna da je bila u postporođajnoj depresiji, retko koja žena prizna da kada je dobila to svoje divno jedva čekano stvorenje, da je bila u fazonu, šta radim s tobom? Molim te, nemoj da ustaneš, treba gledam seriju, što si sad ustao da te nakranim? Što kaže moja kuma, ja je zovem i kažem joj, kumo, ona kaže, a, kako ti, a? Jel hoćeš da je baciš kroz prozor, a? Ja kažem, čuj da je baci kroz prozor, udavila bi je sad, ne mogu da podnesem. Ja sam te rodila, ja ću da te pojedem sada, bukvalno. Tako je, tako je. I ona kaže, a, koliko si bila srećna što si trudna. I se kaže, ja tako kad pričam sa nekim ženama, se su fuzono, pa se snebivaju, sram te bilo biti majka, to je najsvetija dužnost. A svaka od nas u nekom trenutku fuzono, da ućutiš, ne mogu više da te slušam. Kad kažu mama, ja sam fuzono, nemoj. Kažu da roditelj koji nije... Eno tata tamo. Eno mama i tata. Upoznajte. Znaš da ima izreka, to sam čula od jednog prijatelja, kaže... Sprema se onda, ide na neko zimovanje i žena njegova, znaš, i sad treba da idu na skijanje, ne znaju kako će, znaš, prvi put idu na skijanje, ima dve ćerkice i njemu jedan drugar viče, kaže, nemoj da brineš ništa, i onako prasad idu za krmač. Znaš, pa to je realnost naša. To je naša realnost, prasad idu za krmačom, a krmak ide svojim putem. Svaki svoj je haos. Tako da je to ono što mi živimo na ovoj planeti. Ne mogu ni to leda odem normalno, znači ona ako može tu bi sela kod mene. Jel ona jeste dece koja traži pažnju? Da. Koliko puta dnevno izgovori mama, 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 mama. Milion puta, ali da ti kažem nešto, sada sam ja drugačija, ja bukvalno sedim oko i gledam i uživam. I bukvalno samo ćapam te momente. Dobro. Znaš, i nju i njega gledam ih i uživam. I ništa ja tu sad ne bi, ništa. Neka pričaju, neka kako god. U fazonu sam kao, okej. Mnogo sam ponosna na njih. Koliko me sekiraju, nerviraju. Da. I sin me, znači, onoliko izludi. Ali sam u fazonu, pa bolje sad. Tako je. Znači, sve je ovo. Mora sve to da prođe. Da, ali sam to tek skapila posle dve te seance kod psihoterapeuta. Dobro. Posle druge, treće. Jel ti rekao psihoterapeut sledeću stvar? Ne možete da ih tretirate kao odrasle osobe, oni su i dalje mali. Ne, on je meni rekao u fazonu, moraš da shvatiš da on više nije mali i da ti više nisi ta ista Vesna. Tako je. Znači, vi se menjate i sada moraš da shvatiš da on sada odrasta. Znači, on nosi teško breme, prezimena, onda želi muškarac, na Balkanu je, javnost, ima dve jake ličnosti, i mamu i tatu. On želi da se izbori, on mora da se izbori. I on sad treba da sebe pronađe u celom tom haosu.
I onda nemoj da mu otežavaš sa time da ti njemu nešto čistiš sneg ispred njega. Znači, pusti ga, pa i neka pogreši. Promašio put neki da se vraća, da odlazi. Ja sam u fazonu rekao, pa dobro, ljubavi, bit će sve okej. Mislim da Đole mnogo više greši u tom smislu prema njemu, zato što on toliko trči da mu pomogne. Zapravo, moj najveći... Da mu olakša. Pa da, i onda... mi smo zabagovali onog momenta i kada sam otišla kod psihoterapeuta, onda sam ja shvatila kako treba da razgovorim i sa samim Đoletom. Tako je. Mislim, u tom momentu sam shvatila da njemu psihoterapeut rekao jednu takvu rečenicu da ga je onako fino, vaspitno... Vaspitno popravno je pala, jel? Da. Ali tako kulturno. Znači, čovjek 3 dana sa mnom nije pričao. Znači, toliko ga je onako, samo ga je vratio... Šta mu je rekao? Ajde da naučimo nešto ove muškarce. Zanima me stvarno. Pa, ali ne smijem da ti javno kažem. Dobro. Neka bude to privatno. Reći ćeš mi privatno. Jer je Đole mnogo je, Đoks ima taj jednu težinu svoje reči, jednu svoju bić, on je taj jedan karakter koji ne prihvata kritike. Dobro. I onda kad ja treba da ga upozorim na nešto, ja veoma biram i vreme i mesto kada ću šta i kako i računam na onih 3 dana ljutnije. Ipak si ženica koja bira i vodi računa. Mora. Radi mira u kući, to je preko potrebno. Dobro. Znači, to je... Ja nisam to baš umjela da radim. Ne umem ni sada, to učim i dalje. A ja to nekako od uvek sam znala. Čak kad mi dođu drugarice i kažu, Bože, ova žena treba da piše knjigu kako je to sad iskolirala. Ali ja nisam ni svesna, ja to nesvesno radim. Dobro, možda si već i srasla s njim, znaš. Pa to je, da. Jer ti si baš bila mlada. 24 godine, da. 24 godine. A on 42, znači. Pa da, on je bio ozbiljno iskusan, ti si bila ozbiljno neiskusna sa 24, misliš da se jede sve što leti, da je zlato sve što sija. Da, da. Ipak je on tebe na neki način htjela ti to da priznaš ili ne oblikovao prema sebi. To sam ti rekla i malo pre, skroz ga prihvatam, znači to je meni mnogo važno. I zato ti instinktivno to znaš da radiš. Ja nisam to umela zato što sam, kako bi ti rekla... Što na um, to na drum? Pa ne to, nego nisam rasla sa nekim. Nisam imala sa nekim takvu vrstu odnosa da moram da učim. Naprotiv, bila sam u fazonu, ne, ti nauči kako sa mnom. Ali sa njim... Jesi imala nekad tu fazu? Ne, brate, sad ti nauči kako sa mnom. E, kad mu ja to kažem, onda naiđem na zid. Mhm, dobro. I znači to tako, takav pristup ne može. Ne ide to. A znači moraš drugačije? Mora, lepa reč. I gvozdena vrata. Da, ja sam imala, jesi ili imala i ti taj moment... A on mene šamara u smislu reči, on je kao psiholog, znači ono, brate, seče. Aha, on te gađa najniže što može da bi te osvestio. Da bi me otrgo. Dobro, to znam. On isto rako horoskop. Da. Ali tu ima neka škorpija koja očigledno se tu sukobljamo što više rastemo. Tu se sada ja sam lava, on je škorpija, pa tu ima stalno neke ludila, ja tražim reč, ali nekog ludila ima, definitivno. Znaš šta? Pa dobro, verovatno, zato postoji i seksualna privlačnost tolika, toliki godine. Ja sam imala u jednom trenutku sa svojim mužem mlađahanim, tada još dečkom, razgovor koji bih volila da podelim sa vama, ali i sa tobom i da te pitan da li si ti ikada imala takav razgovor sa svojim mužem. Ja sam mu objašnjavala šta ne bi trebalo da radi, šta mi se ne sviđa. Onda je on, kao i svi muškarci, bio u fazonu, ti me samo kritikuješ, zašto tebi sve smeta. I možda sam imala sreću da je bio mlad u tom trenutku, ima 24 godine, ja sam rekla, stani, ne kritikujem te, to ne znači da si ti loš, da nešto loše radiš. Kako slučno Đoleta, znači ne shvataš. To znači samo da želim da ti dam smernicu šta nije dobro da radiš, jer ako me tu previše pritiskaš, ja ću kući. Pređeš granicu i ja ću da više, da, pređeš tu granicu do koje... Sve dok ja pričam, dobro je kad ućutim, to ne valja. Bože, Đole, jel vidiš na koga me podsjećaš? Znači, isti, Bože, kao da je došao Đole sada priča o tome. Pa da, ja sam u tom fazonu. Ja mogu da trpim mnogo i sve dok ti pričam, dok te grdim, dok vičem na tebe, dok dižem galamu. Znači da ti je stalo? Da, mnogo mi je stalo. One sekunde kad sam u ovom fazonu. Jel čuješ, Đole? Kaže, ja kad budem prestao da pričam, onda ćete vi svako svoje. Ja to isto vičem mom detetu. Pa dobro, treba će ti majka jednog dana. Ali ti kažem nešto, ja sam u fazonu kad on to tako kaže, ja kažem, molim te, Đole. Ajde. Pričali smo, znači ne mogu više, to znam na pamet, znam unazad da ti to izbriđam. Jel da, sve da kao? Pa brate mi. Pa dobro, ali kad ste tolike godine zajedno, mislim, koliko ste, 18 godine već zajedno, ili tako? 20. 20 godine. To ti to, manje, gore dole, to ti to. Gore dole, to je to. To ti to. Za 20 godina, da li misli... Čekaj, otišli smo od pitanja, da li se to meni nekad desao sam ja tako nešto? Da, da li ti se to desao? Ne, ali nije to Đole pričao. On je tebi to zato što on tebe stalno kritikuje. Pa da, a ja kao zlatni retriver, ono šteno, 6 meseci.
Baci lopticu, wing, otišla me. Samo ti meni reci... A si sad drugačija? Pa i dalje imam taj moj dečački moment u meni, neću da odrastem očigledno nikada. Pa i ne treba. Ali sam u fazonu, rekao, samo ti meni daj šta je treba da radim, a ti piđe kako god hoćeš, idem ja da radim. Gdje imamo nastup? Kad imamo nastup, otišla ja. A da li ste se susretili sa tim predrasudama što je on mnogo stariji od tebe? Mnogo, svakodnevno i dan danas. Stvarno? Pa na ovim društvenim mrežama na TikToku šta će ti ovaj, ne znam, sa tobom. Stvarno? Da, razumeš kako znam. Matorac, šta? Da. Da oni sve samo nije matorac, ljudi koji njega ne poznaju. Ali ne znaju, oni mene vide i oni ne znaju, ljudi misle da na društvenim mrežama ono što ti plasiraš, da je to ceo tvoj život, a ne shvataju da je to samo jedna minuta. Tako je. A da sve ostalo, a ovi koji su stariji, koji su iskusniji, onda oni već i vide tu. Čak sam i razbila sve moguće predrasude u tom gađam generacijski od 20+ do 40+. Vole me i ove generacije od 50+ i 60+. Čak i to je statistički imam kao publiku. I one me ceni pošto njima sam nekako mnogo slatka, zanimljiva. Nekako, dobro. To je taj paket koji se njima sviđa. Pa dobro, to je u redu, ali ti to ne radiš za njih, radiš za sebe. Ali kao da ljudi koji gledaju na društvenim mrežama javne ličnosti krenu da se poistovećuju i krenu da žive takav isti život i krenu da apsolutno uđu u taj lik, tu javnu ličnost i da kao to je to, kao ona nema pravo ni na šta drugo, nego samo tako kako se nama prezentuje. I oni te već stavljaju neke foldere i onda ja svaki dan zapravo rušim predrasude. Dobro, ja to radim 27 godina od kako sam se pojavila na estradi, zato što sećaš se da sam... Ja tebe pamtim kada ulaziš, a ne sam da kažem, to bit će ono bip, ulazimo u Cabaret Rose, Đole i Slađa su idemo na Mars ludilo mozga, vi imate bundu i ti ulaziš na snimanje i ulaziš unutra i ideš do Slađane i kažeš gde si p***a kosmička. A mi ovako, a mi deco ovako. Da, od uvek si imala jezičinu dugačku, što je. Ja ovako, privukla si mi pažnju i onda sam bila, aha, okej, šta mi je to privuklo pažnju? I onda dalje, kako sam ja tebe gledala, kako si se ti menjala i rasla i pojavljivala na svim tim emisijama gde si se pojavljivala i govorila svoje mišljenje i svoj stav, i meni je sve to imalo težinu i meni to sve bilo, to je to. Ja tu ženu razumem, ja tu devojku razumem, ja si... Sve što je rekla, to je istina, to je tako i ti si meni bila ono fazon koju ja nju volim šta god da radi, šta god da kaže, apsolutno je volim. E pa to isto rade sada socijalne mreže, to je isti princip, samo ja tada nisam imala socijalne mreže, ti ih imaš. Ti si bila najhrabrija, svi ćute, neće da kažu da li je politički korektno to, da li je humano to, da li ovo treba, da li ne treba, o svim tabu temama. Ja mislim da ne postoji, za napredak jednog društva ne postoji ništa gore od političke korektnosti. Ili što bi rekao u jednom filmu, Whiplash se zove film, za napredak bilo čiji ne postoji ništa gore od okej. Okej, kad ti kaže okej, znači važi, znači da te već od***. Tako je. Neće više da se upliči u razgovor sad. Tako je. Mislim da je naš posao, pored toga što treba kao nešto da ih zabavimo, malo da ih čačnemo i da razmisli, da nas mrze. Ali nemaju svi tu moć. Ne znaju da koriste tu moć. Nemaju taj vokabular, nemaju taj kapacitet. I nemaju tu inteligenciju, da se razumemo. Šta je tebe, recimo, od javnih ličnosti da izuzmemo, ne znam... Tebe? Dobro, okej, evo sad si rekla da te to nešto čačkalo. Da li postoji neka javna ličnost koja te baš pomerila svojim stavovima, baš si imala u fazonu, bravo, ovo je stav koji treba slediti, koji treba... Ne mora da bude, ne mora biti domaća, bilo koja. A ja ću da se uzmem za domaća, zato što ona iskače. Znači, ono, ja kapiram našu javnost kao jednu gomilu ljudi, jednu masu. Dobro, da, kao more. Da, i sve je ravna linija. Mrtvo more. Da. Okej. A ona je bukvalno ono, znači, ludilo mozga, vanzemaljac. Ko? Jelena Kaleuša. Aha, dobro, znači on... Od uvek. Najhrabrija. Britkog jezika. I uvek mi se sviđa. Kad me nervira sa nekim stvarima, zapravo mi se sviđa. Pa dobro, to je suština, da. Nikada ti nisi imun, ona je veoma poslovna žena, preteča svega onoga što bi neko drugi u Americi što ljudi rade. Ona ima tu, da kažem, nesreću što živi ovdje na Balkanu. Ali Balkan je dosta zatvoren i stereotipi vladaju. Ja to vrlo dobro znam. Udala si se, ti si sada lampa, muž te uzeo, nosiš njegovo prezime. Kod je toliko, mislim, to je čuvanje tradicije, okej, sve to, a međutim,
ajmo malo samo da dignemo na jedan viši nivo. Ali tradicija je lepa stvar, ali površnost i banalnost i prostakluk... Kakva je to tradicija? Ti si moja žena, idem kući da se napijem, da te razbijem od batina zato što te komšije pogledao. Tako je. To mi nije tradicija. Ne, pa dobro, to je nešto sa čime naše balkanske žene žive stotinama godina. I ne smo da pričaju nikada ništa. Da li si primetila da je to modus... O tome smo pričali ti i ja, pa ću malo da te čačnem i na tu temu. Najčešće kada se u medijima govori o nasilju nad ženama, o silovanjima, o zloupotrebi žena na bilo koji način, najjezivije komentare ostavljaju upravo žene. Da, ja ne mogu da verujem. Meni se upravo taj bullying dešava svakodnevno na društvenim mrežama. Znači, mene neće ova mlađa generacija Z da uopšte dira. Oni mene vole, poštuju i obožavaju i upoznaju me. Počinju da odrastaju, da saznaju ko sam ja i moja dela koja su. Znači, lik i delo povezuju jedno i drugo, koja je svrha jednog i drugog. Dobro. Ovo je moja generacija, žene su u fazonu, tebi to ne priliči, sram te bilo tvojih godina, uhvatio te klimaks, poludela si pod stare dane, a gde ti ovaj tvoj? Ja te čeka kod kolima, dok ti snimaš TikTok i dok se glupiraš, bolje nešto... Bolje diskuvaj. Idi skuvaj nešto, šta radiš sa tolikim noktima, zašto? Zašto sve zašto ti to? Pa sve ono što ja radim, zašto? Ja u principu ne bi trebalo ovim godinama da izgledam ovako, ne bi trebalo da se ponašam ovako i ne bi trebala da budem sretna po njihovom. Zbog čega? Verovatno zato što oni nose traume, oni nose... oni su tako vaspitani. Na šta ja mislim? Oni nemaju hrabrosti, nesretni su, nezadovoljni su. To je ovaj stav. Pevačica, glumica, hoćeš budeš lepa i da se slikaš na televiziji, pa nek ti je onda ovaj, šta hoćeš, evo ja, kako mene muž svako... To je ta varijanta, veruj mi. Ima i toga, ali ima dosta nezadovoljstva. Ne radi na tom odnosu. To je nezadovoljstvo samom sobom. Vidi, kada se venčavate sa nekim, živite, krenete u taj zajednički život, ljubav nije sprint, nego maraton. Tako je. Moraš da čuvaš energiju za... Treba da se gaji sve to. A ovi naši nekako samo, čini mi se da se, ti su u emisiji to lepo spomenula, ajmo da se još jedan put to javno kažemo. Devojke samo odrastaju sa vaspitanjem da trebaju da se udaju, da nose venčanicu i da to to. Šta će na dan venčanja da se dešava? Tako je. A ne razmišljaju šta se dešava iza svega toga. Znači, da li taj partner je moj drug? Na prvom mestu prijatelj. Znači, prvo to, da li će on mene da drži glavu kada ja ne mogu da ustanem... Iz bilo kog razloga. Bilo kog, da. Da li će znati da mi istog momenta, ako se dešava nešto, da istog momenta rešava situaciju, a ne kao p***ca da pobegne ili nešto tako. Tako je. Nažalost, to se dešava. Ja sam imala stvarno ludu sreću i konstantno me ta sreća, da kažem hvala Bogu, prati kroz život, ali... I sreća se zaslužuje da znaš. Da, to sam postala u posljednje vreme i svesna, ali da imam njega koji na takav način pazi, ali nisu imali svi... sve žene i sve devojke tu sreću. Ali nisu umele ni da prepoznaju. I može biti i to. Jer gledaju neke statusne simbole totalno ludačke. Ja sam veliki poštovalac i obožavalac žena i našeg ženskog plemena. Ali, nažalost, mnoge predstavnice našeg plemena ne vole ove druge. Nismo lepo vaspitane. Pa, znaš šta, mislim da postoji tu jedna vrsta animoziteta, pre svega zbog toga što su mnogi od nas neostvarene, mnogi od nas nisu baš sigurne da li je to u čemu žele da žive? Nesigurne, neobrazovane. Ugnjetavane često, ti da ćutiš. Ko želi da čuje tvoje mišljenje? Ja kad sam bila mala, ja sam nešto žvakala mami, komentarisala i znam da je moja mama meni uvijek govorila ćuti, čućete neko. Dobro. Ne sme da se čuje. Znači ja sam ono dete 78. godište, znači bilo je ufazno ćuti. Tako je. Neko će da te čuje, imat ćemo problema. A danas se više, dan danas, ja se slažem da treba da poštujemo neke norme, da treba da poštujemo pravile, sve. Međutim, nemojte da budemo ovce, nemojte da dozvoljavate da vas neko šiša, a da vi stvarno štrčite, da niste takvi, da budete hrabri. Pa vidi, hrabrost je mnogo teška. I svi se boje posledica. Mnogo ljudi kreativnih nije ostvarilo svoje ambicije i talente, zato što su ih drugi, zato što nemoj da čuje ovaj, nemoj da uradiš to, ne znam, u porodici koja ima pretalentovanu pevačicu, dete, a svi su advokati ili doktori,
to je smrtna kazna, to je uvreda, gde ćeš ti, pogotovo u nekim, znači ne samo u Srbiji, nego u drugim našim zemljama iz okruženja, znači i onda zamislite vrhunski talent koji ne može da dođe do izražaja zato što mora da sedi u firmi i da nasledi to što je treba da se nasledi. A mnogo mi je žao zbog toga. Mnogo mi je žao zbog toga. Koji je način, da li je zapravo to što možemo da se više otvaramo ovako pred kamerama jedne pred drugima, ja se stvarno to trudim da uradim koliko god je to moguće, da li je to jedan od načina da se osveste žene, da im se pomogne? Pre svega, ja mislim da je mnogim ženama potrebna pomoć. Pomoć, da. Da im se pomogne, da shvate da... Same prepoznaju. Da ti kažem. Ma ne to, nego da uvek imaš izbor. Uvek imaš izbor. Ja se sećam da sam u jednom momentu pre 4 godine kada je krenula ta moja promjena u meni, bukvalno ležala na kauču u nekoj svojoj agoniji, neke patologije, plače. Depresija. Da, da. Depra. Da. I gledam na kod Sanje u magazinu, ti si sedela i sedela si još neka gošća. Vi ste pričali o tome, o izborima, o načinu da treba da se govori javno, znači, ali nije ni važno šta ste tada pričali, nego šta sam ja razumela. Šta sam ja prepoznala kao lek za sebe. Jer sam ja tražila sebi spas, izlečenje. Kako to sad, ja nešto osjećam, a ne znam šta je to, šta bi ja to mogla sebi da pomognem, kako bi ja mogla sebi da pomognem. I ajmo sada malo da pričamo o tome, ajmo sada malo da radimo na tome. I ja nisam samo jedna lampa koja tu treba da sedi... Tako je, koju gasiš i pališ kako ti hoćeš. I da slušam kako oni, ajmo, ja imam viziju i ajmo da oplemenimo celo ovo. I kako ja krenem da cvetam, a znam iz iskustva unazad, da kako ja krenem da cvetam, tako krenem da sija sunce svima. Tako je. Prenosim tu lijepu pozitivnu energiju svima. I mislim da devojke i žene uvijek imaju izbora, nego se stide i plaše. I ne slušaju dovoljno. Nekad idu i lakšim putem. Znaš? Dok ne, ali to je teži put zapravo. Čini ti se da je lakši i onda kada eksplodiraš, naravno, onda imaš ova isekla muža, ova ratata, sve imaju. Tako je, tako je, tako je. Žene su uvijek, žene kad dotaku, ja sam to pričala puno puta, da žene nikada ne pribegavaju sečenju nečega dok ne dotaknu dno. Naravno. Znači, te kad dotaknu dno i kada dobro dotaknu ono nogama dno, šta god da je to, da li je to fizičko nasilje, ponižavanje, raznorazna vrsta nasilja, i kad se odbace, odu na površinu i više se nikad ne vrate. Da me ne shvate gledaoci pogrešno. Znači, ja sam pre 4 godine stvarno takav jedan moment doživjela. Sam ja jednostavno ustala i shvatila da ja gore od ovog ne želim i ne mogu, neću, ne želim, ne vidim sebe, nisam sebe tako zamišljala i rekla sam, ja moram da se ponovo rodim i da uradim nešto pametno za sebe. Prva stvar koju sam radila za sebe, da sam otišla da se upišem na trening privatne. Dobro. I to je bio poslednji voz. To je bio poslednji voz. Tačno znam da tog momenta to nisam uradila, ne znam u kakvom bi stanju danas bila, ne znam da li bi ovakva bila kao što sam sada. Jer prvo sam krenula da lečim sebe. Ja bi otišla, na primjer, prvo u šoping ili kod frizera. Onoliko šopinga sam imala, imam svakodnevno i te frizere. Znači, kažem ti da ne shvate pogrešno, niko mene nije ni malo, ništa, nego sam ja... Ma mi sami sebe dovedemo često u to stanje. To su hormoni. E, znači, ja nisam znala, to su hormoni. Kada sam ja otišla kod moje doktorke ginekologa, kažem, ja se nešto osjećam tako bez veze. Pa šta ti je? Pa rekao, pa ne znam. Pa sve okej? Jeste. Bla, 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 tačka A, B, C, sve okej. U čemu je problem? Rekao, nemam pojma, meni nije... Nije mi ni do čega. Ni do čega mi nije. I ona kaže, dobro, zaključa ona vrata, kaže, sestri, nemojte da me ometate i sednemo nazve da pričamo. Ona je 10 godina starija od mene i to kaže, e, draga moja, sada si došla u 1 godinu kada trebamo da pričamo o tome da sada ove 40. o tome se ne priča, su mnogo teže i komplikovanije za žene. Kada se poslednji voz, u hormonskom smislu, dešava se sada, nameštaju se stvari na jedan drugačiji način i ti to sad, prvo niko te nije na to informisao, niko ti nije ispričao svoje iskustva i nepripremljena si. Ajmo malo da pričamo o tome. I onda smo jedno sat vremena pričali o tome i posle toga stvarno meni je bilo mnogo lakše. I prva stvar koju sam rešila, otišla sam na trening i shvatila sam da posle dopamin kada se luči kod mene, kada ja ludački krenem da se smijem posle treninga, posle toga meni ne smeta ništa. A verovatno je bila tanka linija da bi ja krenula da se raspravljam i da se svađam sa Đoletom. Jer on će da sedne i kaže, što sam seo u ovaj restoran, ovdje je spora kuhinja, a gladan sam. Zašto ovaj tamo pored mene, uvijek se za njemu zalepe ovi što puše, on ne voli pušače.
što puši, ima 25 godina, puši tompus. Njegovi hormoni ne trebaju sada on da puši, to se luči drugačije, znači krene onda žvaće svoje, a ja u fazonu kao venem, ne mogu, a posle treninga kada sedem tu, ja sam boli tu, možete ovako, udahnem i kažem, jo, kako sam lepo trenirala danas, znači šta god da se dešava, sve ću ja to da ishendlujem i sve će biti okej, sve ćemo da rešimo. Ja ću da ti se zahvalim za ovu večerašnju emisiju iz mnogo razloga, pre svega zbog toga što si bila dovoljno otvorena da o mnogim stvarima kojima žene retko kada pričaju na televiziji, pričaš tako otvoreno. Hvala ti puno što si bila interesantna, opuštena, nadam se da ti je bilo prijatno. Jeste mnogo. Ako, jel se kaješ zbog nečega što si rekla večera? Ništa, samo džok se da se ne gradi, da se ne ljudi nešto. To ima onda se ljuti sa mnom, neka dođe da priče. E to su te stvari koje su fazono vodiš računa da ne kažeš nešto što ne bi prijalo nekome drugom. Aha, da ga ne uvrediš. Pa da. Pa dobro, on je već dovoljno dugo u poslu da shvati da, te, da je to možda i malo i deo posla. Da malo budeš i provokativna, što da ne. Misliš? Pa što da ne, šta? Ja sam rekla bravo Đole za to što ovaj i dalje imate seks ti sa 61 godinom, bravo prema istorčinu. Ali on to treba da premosti. Aha, da bude svestan toga da je bravo. Bravo za sve muškarce koji imaju hrabrosti da budu sa, sa ženama koje imaju svoje ja. To je, to je jedan, veliko jedan veliki bravo za sve one koji to su spremni teško, na to. Da. To je izuzetno teško. Da. Hvala ti puno, bila si fantastična večeras, ja se nadam da ćemo se opet vidjeti u ovaj novom kanabeu i da ćeš biti opet tako otvorena i opet tako... Ovaj... Ćemo sada kao Raša to rekao u tvojoj emisiji, ja znam da kuva, posle svega onoga, kad se budemo ponovo vidjeli, nije pevačica više, nije, tako je. Nego zna lepo da kuva. A zna lepo da kuva, pa znam lepo da kuvam i to je jedan skill koji je mnogo važan. Jel vid... kuvaš? Kuvam, ali ja, meni to nije prioritet, nešto, kuvam znaš kada? Kada ja to volim, kada sam ja za to raspoložena, kada nisam... A to je ono što je prepoznao. Da, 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 to je ono što je mnogo važno, da je moj partner to prepoznao, moj Đole. Prepoznao, jer mislim da žene mnogo imaju problema, nisu sve domaćice. Pa ne moraju ni da budu. I nisu sve talentovane da budu domaćice. Ja priznajem da sam pola pola. Ovako, ovako. Ali vidi, ja sam se menjala, ja sam napredovala, ja sam zbog tebe, Đole, i postala super i domaćica, i dobra majka, i sve, znači, i znam i sve s nama da napravim frizuru, nisam znala prve godine ništa od svega toga, i samo da se upakujem, da budem ono, zvezda. Znači, evo, razumeš? Zvezdo, je li imaš nešto da kažeš još, da dodaš? Da te volim najviše na celom svetu i hvala ti što si me pozvao. Nema na čemu, hvala tebi, bila si fantastična večeras. Vidimo se na televiziji K1 u istom terminu sledeće nedelje. Sve vas voli i ljubi vaša Gordana Tržan. Goca.